Denise, dobro jutro tebi, poštovani gledalci, dobro jutro i vama. Uroša Ivankovića pratili smo na njegovom prvom poduhvatu kada je plivao Zavojsko jezero 2017. godine. Nedavno je završio svoj peti poduhvat. Isplivao je 17 kilometara oko ostrva Amulijani. Uroš je moj sagovornik ovog jutra. Uroše, hvala na vremenu i još jednom sve čestitke. Ceo Pirot se obradovao kada smo i mi objavili tu informaciju. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo da čujemo koliko je bilo teško. Pripreme su tokom cele godine, radiš redovno, jako vežbaš. Kao što ste već rekli, 2017. sam preplivao Zavojsko jezero, za to sam se pripremao nekih dve godine. Za ovaj poduhvat sam se pripremao od nove godine. Nisam uspeo da imam neke veće pripreme zato što sam studirao, bio sam u Beogradu, bavio sam se studijama i nisam stigao da vežbam. Međutim, od nove godine radim na bazenu, odnosno plivam, radim u teretani i eto, uspeo sam nekako da pripremim da isplivam tih 17 km. Bilo je jako teško, jako naporno, nisam se nadao. Plivao sam oko ostrva i ja i moja ekipa nismo se nadali da će struje biti toliko jake, ali eto, bile su baš jake struje, jaki talas i bilo je baš naporno. 7 sati 15 minuta, ali tako, članovi Ronilačko-plivačkog kluba Pirot uz tebe sve vreme na svim poduhvatima, ko je sve bio tu, koliko je bila ona, da kažemo, ekipa koja te je pratila? Tako je. Imam tri ronioca koji su sve moje poduhvate propratili. Na čelu je instruktor tog kluba, Radivoje Stamenović. Pored mene su sad bila dva čamca. Na jednom su bili članovi Ronilačko-plivačkog kluba, nekih desetak ronioca, a na drugom čamcu su bili doktori i moja porodica. I ovim putem želim da se zahvalim svi ljudima koji su mi pružili podršku. Bez njih to ne bi bilo moguće. Prvi put si sad imao malo teže, da kažemo, posledice posle ovog plivanja. Nije si bio zdravstveno dobro, ali to nije čak ni preveliko iznenađenje. Ti si mlad čovek, fizički aktivan i sposoban, ali ipak bilo je tu malo problema. Da, pa naravno, pre svakog plivanja ja odradim lekarski pregled. Naravno, i pre ovog plivanja sam odradio lekarski pregled i bilo je naravno sve u redu. Međutim, zbog, kao što sam rekao, velikih talasa, ja sam dosta sebe iscrpio i dehidrirao i nakon tog plivanja, eto, malo smo imali taj peh, pao sam u nesvest, ali dobro, naravno, bili su tu doktori, odmah su bile infuzije, tako da je sve proteklo u najboljem redu. Pripremaš se uvek ti za neki nov poduhvat. Pričali smo ranije, tebi je Amazon donekle bio neki cilj. Šta je ono što možemo da očekujemo u narednom periodu? Pa da, Amazon je taj neki vrh koji bi ja želeo da postignem. Pričali smo o tome, Amazon, plivao je jedan već Slovenac, to je velika kilometraža i velika organizacija, ali eto, možda bi voleo sad za početak, odnosno nije meni više to početak, ali eto, voleo bi možda da plivam taj La Manche. To je isto jako zahtevno i jako dobro. Uroša, ovo nije disciplina, ovo ti radiš zato što to voleš, zato što to želiš i ljudi se pitaju zašto? Zato, pa lepo si rekla, to je jedna velika ljubav, jedna velika strast, ronjenje, plivanje, ja to volim, ja za to živim i to je to, nema tu nikakve koristi od toga. Nema koristi, nema nagrada, šta je tvoj neki lični cilj? Ha, lični cilj, pa eto, da dam poruku mladim ljudima da je sport nešto po meni najbolje na svetu, da tako grade sebe i da treba da istraju svemu što požele, jer sve moguće. Mi ti želimo puno uspeha i samo za kraj ovog razgovora da za one koji te ne znaju, ljubiteljski onih životinja koje se ne viđaju svakodnevno u Pirotu u Srbiji. Pa da, volim, eto, čuvam neke egzotične životinje, bradate agame, neke loptaste pitone i eto, volim tu moju svoju sobu da napravim kao neku Amazoniju, da mi to bude uživanje svakodnevno. Puno sreće u daljem radu i verujem da ću te pratiti, bar i ja sa svojom ekipom, u nekom od narednih poduhvata. Hvala vam puno. Čuli ste, poštovani gledalci, fantastičan Uroš Ivanković. Nastavljamo da pratimo njegov rad, sve ono što on radi u Pirotu, plivanje, pripreme, a evo, verujemo i da ćemo imati priliku da odemo sa njim na neki od narednih poduhvata.